Duško, šta bi drugo mogla drugo da vas pitam, nego jeste li sad, nedelju dana kasnije, mislili ste o tome, jeste li vi prekoračili neku granicu, neku crvenu liniju o kojoj ste često govorili? Je li karikatura, je li bilo mesto karikaturi u ovom trenutku? Je li ta tema mogla da bude predmet karikature? Da gledam ovako. Ja sam prvo imala malu dilemu kada sam dobio poziv za emisiju, da li da dolazim da diskutujem na tu temu. I sada bih trebao u startu odmah da kažem nešto. Ne pada mi na pamet niti da objašnjam karikaturu, niti da se branim od napada. I mislim da je važno na početku da kažem. Najiskrenije iz sveg srca podržavam devojke koje su hrabro iznele u javnost svoju muku, svoju tragediju. I tu njihovu muku i taj izlazak u javnost ja sam lično doživio. Sad ću vam objasniti, čini mi se iz malo drugačijeg ugla. Doživio sam i kao apel i poziv koji čujemo svakodnevno drugim devojkama, drugim ljudima da se jave i da iznesu takve slučajeve. Krajnje je vreme da se progovori. Elem, šta hoću da kažem? Ja se tom karikaturom javljam kao žrtva silovanja. Najozbiljnije, ovo nije šala, ovo nije komika. Aleksandar Vučić siluje sve nas 9 punih godina. Ja sam žrtva tog silovanja, imam pravo da dignem svoj glas. Ono što nam se događa, ni na koji način tom karikaturom nisam hteo da umanjim značaj jedne druge vrste silovanja. Vučićevo silovanje, vi ćete mi pomoći, pretpostavljam da ne postoji samo fizičko silovanje, iznuda seksa silom, nego postoji i mentalno silovanje koje takođe može biti izuzetno ozbiljno i opasno. Ja u svoje lično ime i u ime svih građana koji se osjećaju silovanim, optužujem Aleksandra Vučića za silovanje i pritom ukazujem na jedan posebno neprijatan detalj. On se na jedan krajnje uličarski način tokom vršenja silovanja ponaša i viče u pomoć, pokušavajući da skrene pažnju sa toga. Prema tome, moja karikatura nije bila politička karikatura, u tom smislu se bavi nekom drugom temom. Moja karikatura je duboko u vezi sa ovim što nam se događalo. A neću mnogo sada u početku da uzimam vremena, moram da još jednu malo objašnjenje da dam. Postoji više formi, više vrsta karikatura. Najvidljivija je politička, novinska karikatura. Generalno. Politička karikatura mnogo manje se bavi smehom i humorom nego drugi tipovi karikatura. Politička karikatura je specifičan vid medijske komunikacije, medijskog delovanja. I ona je na neki način, kao i tekstovi, komentar stvarnosti u kojoj živimo, u kojoj nam se događa, društveno-političkih realnosti itd. Kao takva, ona konstantno prati to što nam se događa. Ukoliko se i kako se menjaju okolnosti, tako se menja i karikatura. Svedoci smo da su naše okolnosti u ovom društvu katastrofalno urušile do ozbiljnih moralnih posrnuća, do uništavanja institucija itd. Logično je bilo da i karikatura prati ta događanja i da menja svoj jezik i svoje instrumente. Karikatura više nije smešna. Karikatura je jedan ozbiljan, neću da dam sebi značaja više nego što moj posao ima, ali jedan ozbiljan filozofski pristup onome u čemu mi živimo.